koja grme Kapice. Slušaj ih dobro. Ona će vas odvesti do Vilinskog kruga i tuda ćete proći u dolinu žaba. Žabčići u akciji. Odluke. Wow! Pazite, vrlo je klizavo. Jesi li ga našao? Ne, ali put za dolinu žaba mora da je ovde negde. Jesi li dobro? Vidio sam žabu. Da mogu da osetim na daljinu, ja bih video žabčiće. Mnogo žabčića koje se vrte i vrte u krug. Ne, bila je tamo. Je li mu dobro? Naravno, samo je umoran. Naporno je prepisivati žabčije napise. Stena, napis, griva, mudrijaš, nosi žabče i... tamo... Polako, Kapice, uspori malo. I povremeno uzmiju vazduh. Žabac je našao još napisa, treba mu mudrijaš. Ne, još ne. Ali napisi... Tu su veoma dugo. Mogu da sačekaju još malo? Možda ja mogu da pomognem. Ej! Kapice, gde je mudrijaš? Ne može da dođe. Mora da se ispava, ali doveli smo skoro ravnu zamenu mene. Čuvaj! Dakle, šta vam treba? Wow! Treba nam da nekako odgonetnemo one napise tamo gore. O, to je sve! Mogu li da siđem? Da, naravno. Svakako je vreme za odmor. Ja ću da zamenim grivu. Suviše si mala. Nisam. Jesi. Nisam. Bojim se da je Grivo u pravu, Svezdalina. Onda ću nešto smisliti da dohvatim one druge. Vidjet ćete da hoću. Mislim da je ovo tvoje. Moje ime Kalipsa. Ti nisi žabče, ti si žaba. Ja sam Šapica. A ja Frakolina. Ja nisam zadivljen. On je Huktavko. A kako si tako brzo sišla? Dođite. Wow, ti ovde živiš? Da, ja i druge žabe. Spavamo kad je hladno, ali ja sam se ranije probudila, lepo je, zar ne? Boga mi, sjajno je! Sve žabe su blesave. Kladim se da je ista kao Barnaby. On je stvarno blesav. Huktavko, Fragolina, čekajte da ovo vidite. Ne moram da vidim ništa u vezi jedne žabe. Ignoriši je. Brzo ćemo se mi vratiti u dolinu žaba. Dođite, kroz vodu! Wow! 3 put žabčije, ura! Da, put ka dolini žaba mora da je ovde negde. Ali gde? Možeš li da nam pomogneš? Moramo da nađemo... Mislim da ne treba da joj kažemo šta tražimo. Zašto? Zato što je to naša tajna. Dobro, sami ćemo naći. Ali bar pokušaj da budeš fin, važi? Ne znam zašto se tako ružno ponašaš. Ja ne. Prosto ne verujem žabama. Eto.
tražiš? Vidiš tamo odakle dolazi svetlost? Da. Imam plan. Žabče, imam plan! Pazi! Pazi! O, šta je sad? Smislila sam, možemo da spustimo grivu s polja i onda možemo da se popnemo. Sveznalina, već sam razmišljao o tome. To je suviše opasno. Vetar je suviše jak. Ali ja znam da će uspeti. Ne, Sveznalina, to je mnogo riskantno. Ali mislila sam... A, znam. Ali nijedan žablji napis nije vredan tolikog rizika. Ja mnogo volim da visim ovako i rukama i nogama mlataram lako. Samo polako plan može da čeka, a ja ću ovde ovako da visim do veka. Ohoho, izvini, Grivo. Vragolina, pomozi. Tako. Nije ni malo smešno. Šta tražiš? Ne mogu da ti kažem, to se tiče samo Žabčića. Jesi li dobro? Davko, zašto me ne voliš? Pa sad je Zato što si blesava žaba. kao Barnaby. Barnaby? On je moj rođak. I mnogo je šašav. Samo peva i igra. Čekajte! Barnaby je takav. Oduvek je bio. Zato što je žaba. Čekajte! A mi ne volimo Barnabija, pa ne volimo ni žabe. Stanite! A kad upoznate nesimpatičnu krastaču, hoćete li zamrziti sve žabe krastače, uključujući tvog brata i sestru? To nije isto. Jeste, Kalipso je u pravu. Ako je Barnaby šašav, ne znači da su sve žabe šašave. Da li? Nema ali. Mi se smešno ponašamo. I treba da nas je stid. Žao mi je, Kalipso. Mi tražimo tajni put u dolinu žaba. Dolinu žaba? Pa svi znaju gde je. Ona zna gde je. Svi znaju gde je, osim nas. Kladim se da nam ona neće reći. Možeš li da je kriviš posle onakvog našeg ponašanja? Mislim da smo je povredili. Čekaj malo. Kako to misliš mi? Stvarno smo zabrljali i šapica je ljut na nas. Ja sam za sve kriva. Ja sam bio neprijatan prema njoj. Nekoliko ja. Ja sam bio mnogo gadan. Ja sam bila još gora. Dobro, prekinite vas dvoje i pomozite mi da tražim. Izvinite, ima li ovdje žabčića koji bi da idu u dolinu žaba? Dođite. Ha! Tu smo. Ovo je šta? Ne shvatam. Shvatit ćeš, ali moramo da čekamo da žuta lopta dođe na svoje mesto. I drevni su uz pomoć jahača vetra dolazili na veliki uspon. Bez razmišljanja ona ih je odvela gore. Bilo je veoma hladno i ona je teško izdržala, ali nije se predavala. A kada se spustila, drevni su prvi put ugledali ovaj zamak. Kako ti znaš za dolinu žaba? Znaju ga sve žabe u jezercetu. Ne brinite, čuvat ćemo tajnu. Vi ste srećni. Dolina žaba je divno mesto. Bila si u dolini žaba. Jednom. Žabac iz Prokopa je povredio nogu pa sam mu pomogla.
Idemo. Treba samo da pratite zrak. Ja ću prva. Ja sam drugi. Hoćeš li i ti da pođeš? Ovde ima toliko nepoznatih mesta. Ne brini, Šapice, još ćemo se mi videti. Hvala ti. Mogu ja to! Mogu! Mogu ja to! Beznalina, žabac je u pravu. Žabac mnogo brine. Biću ja dobro. Opasno je, znam da je opasno. Kapice, znam šta radim. Ne želim da ti se nešto desi. Kapice, ti ne znaš kako je kada nisi izuzetan. Ali ti to jesi. Ne, nisam. Nisam pametna kao mudrijaš, niti jaka kao huktavko. Plistalina lepo peva i zna da leči. Ima 2 vrline. A ti možeš da razgovaraš sa stablima koje grme. Ti si napravila sve, videće. Da, ali svako može da ga koristi. Znaš, Šapice, Kalipso je bila stvarno fina. Da, jeste. U dolini žaba, ona će najlepša biti. Njen mi je lik pred očima stalno. Minstrel! I gde god da pođe, ja ću je pratiti. On piše novu pesmu u Blistalini. On biće oduševljen. Njen glas je nežan, lak kao pero. Teško mi je kad je daleko. Sumnjam da će se ova pesma dopasti Blistalini. Onda će nas biti dvoje. Ali mi ćemo sada biti zajedno. Ona će doći jer zna da je čeka neko. Pusti me! Ne možeš da me sprečiš. Onda idem sa tobom. Ne možeš. Zašto? Suviše je opasno. Ako ti ideš, idem i ja. Zdravo, Vragolina, jeste li našli žabca? Minstrele, potrebna nam je tvoja pomoć. Našli smo žablje natpise, to je muzika, ali Vragolina je ne razume. Žabac misli da će se sve muhare ponovo pretvoriti u žabčiće. Moraš da se vratiš sa nama. Ne. Ne? Ne. Zašto? Potreban si nam. Odmah. Žao mi je. Ne napuštam dolinu žaba. Ne razumete. Ne možete da razumete. Šta ti je? Zar ne želiš da pomogneš žabčićima? To me i muči. Šta ako ne bude mogao? Ako pogrešim? Šta ako se pretvorim u muharu? Ti nikad nisi bio muhara. Ja jesam. Ne znaš kako je. Ne idem. Tačka. Uplašen je. Ne, Kapice, ne možeš. Neću ti dozvoliti. Suviše si važan. I ti si važna. Meni si važna. I mudrijašu bi nedostajala. A Blistalina bi bila tužna. Vragolina, ona ne bi imala s kim da se igra.
Šta to radiš? Sve si zabrljao. Pa dobro, i jeste mnogo visoko. Minstrele, žao nam je. Ako nećeš, ne moraš da pođeš. Na sigurno sam u dolini žaba. Žao mi je što si uplašen, minstrele. Idemo, Vragolina. Žabcu je potrebna naša pomoć. Nekako ćemo se snaći. Zdravo, minstrele. Čekajte, ispratit ću vas. Kapice, jesi li stvarno hteo da ideš sa mnom? Kakvi? Nego sam se nadao da ti nećeš poći zbog mene. Pa mislim da sam dobro uradila. Jesi. Koliko si ovde? Dovoljno dugo da se ponosim oboma. Mislim da Grivi treba vratiti Lijanu. To je bila veoma zrela odluka, Sveznalina. Ali ja ne mislim da sam zrela i izuzetna. Svi se tako osjećaju. Doći će to samo i onda ćeš biti još izuzetnija nego što si sada. Hoću? Hoću li stvarno? Ponekad u sebi čuješ glas koji ne godi. Govori da si drugačija i da niko ne misli o tebi. Ponekad osjećaš da nema ko da te vodi. Svet je pun odluka, a ti si prepuštena sebi. U tebi se razvija ličnost nova. Veruj u sebe i uskoro ćeš biti izuzetna osoba. Izuzetna osoba. Ljubavi puna. Koja zrači. Samo čekaj i vidjet ćeš. Ponekad strepiš da će te povrediti, da ćeš biti tužna i sama. Ponekad te hrabrost napusti. Bojiš se da ćeš negde pogrešiti. Izuzetna osoba razvija se u tebi. Veruj u sebe i uskoro ćeš biti izuzetna osoba. Ljubavi puna koja zrači, izuzetna bićeš ti. Žaba. Ukusna skoro kao krastača. A mnogo je lakše uhvatiti. Gotovo je. Žabčići se zvanično vraćaju u jelovnik. Žabice, vidi! Moramo da joj pomognemo. Pogledaj ovom! Nećeš. Ne smetaj
dajte mi dok jedem, hvala. Ukusan zalogaj. O ne opet. Da hoće da ostanu u dolini žaba. Mogao bih malo da odspavam i da jedem. O da, to bi bilo veoma lepo da jedem. Bilo je krajnje vreme da stigneš. Znali ste da će doći, zar ne? Imali smo osjećaj. Nadam se da se neću pokajati. Iznenađuješ me, Huktavko. Rizikuješ život zbog jedne žabe. Nisam to uradio da spasem žabu, već prijatelja. Joj. Mnogo si popularan kod ženskog sveta. A ti se u to najbolje razumeš, jel da? Mislim da je Vragolina ljuta na mene. Au, kako si pogodio. Nadam se da ćemo se brzo vratiti. I ja. Zbog Kalipso mnogi ostaju. Kalipso žaba ti srce ukrade. Kad se nasmeši noge te izdaju. Kalipso žaba